U specijalnoj školi sa učeničkim domom Bubanj u Nišu prijavljeno je fizičko i seksualno zlostavljanje učenika. Njegov otac tvrdi da već godinu dana drugi dečak zlostavlja njegovog sina. U školi za decu s posebnim potrebama tvrde da su oni preduzeli sve propisane mere i da u tome sarađuju sa roditeljima, dok otac dečaka kaže kako i škola i vaspitači zapravo pokušavaju da zataškaju čitavu stvar. O mogućem vršnjačkom nasilju i među onim najmlađima kojima je potrebna najveća pomoć. Ivana Marković. Šta se tačno desilo u specijalnoj školi sa domom učenika Bubanj u Nišu pokazaće istraga. Slučaj je prijavljen policiji, a sve je prosuđeno višem javnom tužilaštvu. Učenik je u ovoj školi od svoje 7. godine, a sada ima 16. Do kraja novembra sve je bilo u redu. Dolazio je ponedeljkom, a otac ga je uzimao preko vikenda. Otac tvrdi da je njegov sin poslednjih meseci zlostavljan u školi od strane godinu dana mlađeg učenika. Kako vreme prolazi, njegov sin se polako otvara. Dete uđe na močku, već se znači. On mu skine pantalone, udara ga po stomak da se sovije, udara ga šljakavicom pod dupe, tu znači. I ima koji gi vaspita za teko, za taškao je to. Kada se to desilo za taškavanje? Pa to je posle škole, znači kad su u internalu deca. Kada je dete došlo do pucanja, znači tak mi je reklo 30. novembra. Nikolić tvrdi da je dečak koji je napadao njegovog sina sa njim delio i sobu. To dete je spavalo zajedno s njega u spavonu. Pa sam ja jurio da ga razdvoji, ima neko maltretiranje dete. I sad mi sin se otvara sve priča. U spavonu i slomio prozor, vaspitači su napali moje dete. A taj nasilnik je slomio prozor, znači pastu za zube uzeo od mojeg sina i svijoke pojeo celu pastu za zube. A vaspitač napao moje dete, znači da je moje dete krivo. Šta vam kaže u školi? Pa u školu niko ne zove me da mi kaže. Kaže da je bezuspešno pokušavao da zakaže sastanak u školi. Dete više nije želalo da ide tamo, ali kada ga je posljednji put odveo, prizor koji je usledio, naterao ga je da ga više ne odvodi. Ja sam ga odveo u 7 i nešto, 10-8 je bilo. Nema da se javim. Ja otvorim vrata, ti ja da zataškam na to što se desilo u školu. Moje dete vuče sa nasilnika da se ljubi i da se pomiri. Znači, stojim iza toga tome, znači, da zataškaju, znači, šta je bilo s moje dete, pomišljam. Jer moje dete su doveli da pukne dete. Da nisam na vreme otkrio i dete, da nisam na vreme da dete se nije ispoljilo, znači, da pukne dete. Doskorašnji direktor škole kaže da je on učinio sve dok je bio na čelu, a da je sada na školi da rešava slučaj, a odatle da se povodom sumnji na nasilje oglašavaju putem saopštenja za javnost. Preduzete su mere pojačanog nadzora, obavešteni su roditelji, obavljeni razgovori sa učenicima. Zajedno su zasedali tim za zaštitu od diskriminacije, nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja i tim za inkluzivno obrazovanje, dogovorene su mere pojačanog nadzora i data konkretna uputstva nastavnicima i vaspitačima u cilju osnaživanja poverenja između učenika, kao i između učenika i nastavno-vaspitnog osoblja i roditelja. U narednom periodu škola će intenzivirati saradnju s roditeljima kako bi preduzete mere dale najbolje rezultate. Iz škole apeluju na medije da se ima u vidu da se radi o vrlo osetljivoj kategoriji i da se deca ne targetiraju kao nasilnici ili žrtve. Ipak, statistika govori da opreza nikada dosta. Takva deca, statistika pokazuje da su negde možda 2,4 do 3,6 puta više izloženi svakom vidu nasilja, pa i seksualnom, baš iz tog razloga što se smatra da takva deca neće moći na adekvatan način da prenesu ili da kažu ono što im se desilo i da se takvoj deci nekako manje veruje, što je skroz pogrešno. Možda ne umeju da objasne do detalja šta se desilo, ali svakako umeju da se požele ukoliko ih nešto boli, da li je to bol u stomaku, da li somatizuju pa se javljaju glavobolje, bol u analnom ili genitalnom predelu, zatim mogu češće kod takvih, mislim kod dece koje su pretrpela neki vid seksualnog zlostavljanja da se jave i genitalne infekcije, zatim promene u hodu, u načinu sedenja. Sve su to neki pokazatelji koji mogu da upućuju na to da je dete doživjelo neki vid nasilja. Otac tvrdi da je upravo ponašanje deteta i prijavljeni bol bio okidač da reaguje. Dovodim dete i odvodim iz školu celu nedelju. Dete se žali stomače i u 30. Ja mu kažem, sine,
ceo oktobar si nešto, nije dete kao dete što je bilo ranije nasmejano i kada je kući da se igramo i da idemo svude, znači i po Nišu da dođemo, sve. Kaže, tato, ti me sada vodiš u školu ako ćeš da me ubiš. Zato ga, kaže, više ne vodi tamo. Ako treba, ići će vanredno ili u drugu školu kako bi završio započetu za pekara. Na preporuku lekara, dete je pod terapijom jer se, tvrdi Nikolić, u jeca ima budi i brani od napada. Otac je svestan da mu mnogi ne veruju, ali kako kaže, neće stati dok ne dokaže svoje tvrdnje. Ivana Marković, Televizija Nova, Niš.